200 stranih studenata iz 43 zemlje stiglo je u Beograd, gde je zvanično počeo internacionalni studentski festival Međunarodna nedelja studenata. Moto ovogodišnjeg okupljanja je izazov promena. Naš gost je Maja Radak iz organizacionog odbora. To Maji ne stiže poruka, mada bi možda i mogla, a ja pitam. Ovo što meni sada zvuči kao nešto što bi se možda moglo složiti ili negde nekako nasložiti na priču koju smo videli, pošto je ovo treći put, je li tako, da je ova manifestacija u Beogradu. Da li vam je palo na pamet da bi možda mogli sve te studente iz inostranstva da odvedete u neki od muzeja, mada bi vam to teško išlo, pošto skoro nijedan ne radi? Pa u principu jeste, ali postoji taj neki organizovan program, znači oni imaju radionice svaki dan od 10 do 4, tako da generalno imaju jako malo slobodnog vremena. To slobodno vreme koje imaju, uglavnom je to oni imaju otvorene neka predavanja, imaju panel diskusije koje mogu prisutiti, tako da je vreme manje više organizovani, imaju jedan slobodan dan na Adi Ciganliji, s obzirom da je to jako lepo vreme sada i generalno ne znamo koliko muzeji trenutno rade. Ako bude kiša taj dan, to je četvrtak, onda možemo da ih odvedemo u muzeje. Teško će to ići više zato što, kao što sam pretpostavila da smo zajedno pratili ovu priču, to je takođe jedan od nekih, i ovaj događaj je jedan od mnogih događaja koji se događaju u Beogradu i gde bi možda mogli da pokažemo svi tim mladim ljudima, jer to jeste svrha njihovog gostovanja u Beogradu, ko smo mi zapravo. E pa sad, koliko ti studenti znaju ko smo mi zapravo i koliko kad odu odavde više znaju o nama? Pa generalno, ja sad ne znam, ovo malo par dana oni su juče došli, znači sam imala kontakt do sada. Ali, na primjer, ovi protekle iskustva. Protekle iskustva, znači, jako često se događa, to uglavnom se događa, se njima totalno razbiju predrasude koje imaju u Srbiji, što generalno imaju ih i dalje. Znači, imaju predrasude? Da, generalno imaju jako predrasude. Skoro je bio isti ovakav festival, znači, samo u Rumuniji i generalno, znači, ljudi naši, učesnici naših organizacijnog odbora koji su samo bili prisutni, od njih sam čula da oni imaju ideju o tome kako je Srbija posle Albanije, recimo, najgore zemlje u regionu, da se jako loše živi i da to i sve jako loše izgleda, da standard jako loš, tako da mislim kad dođu ovde i kad vide jednostavno da je Beograd jedan jako savremen grad i da otvoren ka svijetu, da otvoren ka budućnosti, mislim da se te predrasude jako razbiju i čuo sam do sada da se čini neke utiske da im je jako lepo, da im se dopada, da im se dopada pre svega atmosfera, narod, da svi jako lepo raspoloženi, gostoprimljivi i mislim koliko tu zapravo tog mladog sveta dođe ovde kod nas. Mi sad gledamo zapravo u oko 16 sati su studenti bili u skupštini grada na prijemu, je tako? Da. Odatle vidimo te slike, to su ti studenti koji su u Beogradu. Šta je zapravo svrha cele ove priče? Osim da se oni sa nama upoznaju i da prosto znaju nas malo bolje ili mi njih da upoznamo, tu postoji još nekoliko zadataka koje ova nedelja zapravo. Znači, pre svega jeste da se razbiju te predrasude nama, znači osim toga, znači postoji cilj naravno da naši ljudi jednostavno godinama, mladi ljudi kod nas u Srbiji ne mogu da izađu napolje zbog situacije za koju svi znamo kako je izgledala. Znači mi jednostavno želimo da kako mladim ljudima ovde približimo te neke različite međunarodne kulture, tako želimo da našu kulturu približimo tih ljudima. Znači cilj je neka internacionalna komunikacija, komunikacija među mladima, pre svega razmena znanja, iskustva, nekih ideja. Ko su ti mladi ljudi? To znači 150 mladih ljudi koji su studenti na evropskim univerzitetima. Znači oni mogu biti poreklom iz nekih drugih zemalja svijeta, ali bitno samo da studiraju na evropskim univerzitetima. Ove godine to 150 studenata. Znači prvi put ove godine imamo podjednak broj studenta iz istočne Evrope i zapadne Evrope, što je sada jako lepo. Znači ranije godine imali smo odziv uglavnom iz zemalja bivše Sovjetskog saveza i bivše SFRJ, tako da ove godine to smo postali popularni tim zapadne evropskim zemljama, što je jako lepo. To znači da i naši studenti idu na slične razne. Da, znači internacionalni studentski festival u Beogradu je članica SORS mreže. SORS mreža obuhvata 12 internacionalnih festivala i ti festivali postoje znači, u velikim gradovima Evrope, tako da recimo eto mi kao članovi organizacionih odbora uvijek imamo pravo da pošaljemo dva člana tamo, znači bez obzira na broj učesnika koji je ograničen, a naravno znači naši ljudi, studenti bilo koji znači, mogu da konkurišu imaju pravo da učestvuju na tim festivalima. Generalno mislim da ne postoji tolika svijesta ovdje o tome. Glavni cilj, krajnji cilj dakle je da mi, na primjer, za desetak godina, kada ti studenti budu neki ljudi koji budu nečemu odlučivali, zapravo kad treba donesu odluku o nečemu, sete se da su bili u Beogradu i znaju ko su Beograđani. Definitivno, da. Definitivno, da. E pa dobro, mi ćemo da biti, naravno, kao i uvek, gostoprimivi. Naravno, naravno. Mi se trudimo da na što bolji način predstavimo Beograd i budemo što bolji domaćini i nadam se da ćemo u tome i uspjeti. Nađe ćemo jedan muzej koga možete da odete, obećavam mislim da će biti vaša akcija, a za sve ostalo ćete sigurno sami snaći. Dogovoreno, držimo vas za reč. Hvala, baš ste bili gošće. Hvala.